Sve je novo. Ajde, bolje. Svaka čast, čekaj da ste imali, rekao, ako si sve sredio, čovječe. Sad ću da te prešetam da vidiš sve. A? Ali ti vera? Hoćeš da vidiš proizvodu prvo? Hoću posle. Hajde prvo. A? Hajde prvo ili posle? Hajde. Hajde sad. Sve. Hajde. Hajde. Odakle? Hajde ovo. To ti je šta? Kancelare. Bravo. Ovo sve smo u sredini. To je tvoja? To je moja sina. A od sina? Sina. Super. Ko je ovo na slici? Atatürk. Atatürk. A, jes on. Svaka čast. Al ti vjer. Za kafu da pio. Kafu jedu, čak tu jedu. Tu, a? A ovo tamo isto restoran? Vidi, baš. Bravo. Vidi za ljeto. A šta si ovo napravio, čovječ? Ovde ljeto. Sunce. Pa ti si im napravio da uživaju. Gledaj. Vidi. Tako, treba pokazati sve da se vidi. Idemo dalje. I kako je bilo, znaš, ide? Kako je bilo staro? Ma, znam, dolazio sam tu. U Sarlak sam dolazio ili da putim. I sad kako je? Ovo je isto trapezerija. Druga. Dobar dan. Ušte lepo miriša na kafu. Kafa, čao. Dobar dan. Srećan rad. Svaka čast. Sad ćeš ti da mi objašnjavaš šta je šta? Sad ima puno konkurenti, oni znaš koji radu pa otidu, ne uzmu da radu ovde. Da. I posle pričaju, oni dolazu verovatno kod tebe. To ćemo kod tebe gore u kancelariju. Koliko žene imaš je ovo? Bilo nešto tako, bili mi ljudi ovde. Svaka čast. A vidi kako je fino, čisto, ugrijano. Znam šta je bilo ovde. Dobar dan, sreća rad. Dobar dan. Sreća rad. Hvala. Koji je to posao, šta radi? Onaj doturač, daje mašinama... Dajem posao. A, dajete posao. Dobro je. Ajme na tamo. Za ovde treba radnike, ćemo da napunimo, još 250 treba radnika. A to ti je prazno, to treba da... Imamo prostor, samo onaj, mašine i radnike da ustavimo. Mašine si kupio. Da. Što, koje su to mašine? To su automatične, elektronične. Jesi ih obučavao radnike ili? Ovo, vidim. A to je kao krašnica? Dva mjeseca ja sam vodio 90 ljudi u Velikoj Plani, dva mjeseca. Tamo? Da. Obukava. Tamo su živjeli i obučavali. Tamo su živjeli u hoteli, u rana i sve. Ajde, gde da prođemo? Ajde, mako. Ajde. Bravo. Srećan rad. A što masku nosiš? Dobar dan, srećan rad. Krojači. Krašnica. Krojačnica. Ja sam radio 3 godine u 1. maju, tako da mi cela tehnologija poznata. Kontrola. Ovo je moderno sad, to se sad... Ovo je ferijane. Da. A gde šalješ? Lagane, nema 100 grama. U Italiju. Materijale odakle uzimaš? Sve Italija dolazim. Iz? Italija. Iz Italije dolazim i šalim opet. Jel da? Čekaj, to onaj lom posao ili... Ima i lom posao, ima i normalno uvozimo. Normalno je bolje, lom posao... Nema veliku zaradu. Nema, ali šta ćeš
posao je posao. Oni koji ne znaju da im kažemo, lom posao je pošalju ti sve da. I samo naplatiš radnu stanu. Dobro, ali nije loše ako dobru firmu radiš, nije loše. Dobro. Da, sve zavisi koliko će da... Kojom firmom radiš to radi? Da. Imamo magacin. Magacin? Magacin. Ajde da vidim. Bravo. Pa dobro, nisi pun. Znači da ide. Svaki petak izvoz. Je li tako? Da, da, svaki petak. Sve Italija? Sve Italija. Svaki petak. Jesi vidio ti prvo malo Dragan što je bio napravio ono automatske dosilo? Automatski sistem, da. Ali skupo je to, mogu. A, skupo je. Skupo. Dobro, Dragan imao tad kredite, imao državu. I mi nemamo ništa kredite, ne održava ni ništa. To ćemo posle da pričamo. Sami, trošimo sve. Tu je magacan, ulaz, izvoz. Svaka čast. I ovdje isto magacin. A tu je za robu? Za robu i za dodatne stvari. Hm? Dodatne ove... Aha. Različite se dobro. No, ovo je dobro ovo. A šta ti je ovo? Od somota? Od somota. A? To je isto... Isto, isto. O, to je novo. Dobar dan, dečko. Dobar dan. Pozdrav. Ja, i ovdje. Ovo je smo bili... Početak je bio nam ovdje. Opa. Kad smo revinirali, ovo smo odmah završili. I 90 tu smo počeli, početak, ono početak, aha. Prvi april. Tu smo počeli. Posle smo vamo završili. A odavde si počeo? Da. I šta sad s ovim? Poče da vidim ponovo. Tu je 4 linije. Treba nove mašine i radite. Boga mi, natovario si veliki posao. Zdravo. Tu kamion dolazi. Jesi ovo radio i ranije? Da, da. A? Stalno ovo? Da, 30 godina ja radim. Ne, pre nego dođeš u Pirot, pre nego dođeš u Srbiju. Jesi to isto radio? Da, da. A? Te, da. Znači ti si specijalizovao za to? Da. I koliko imaš trenutno ovde? 310. 310. 310, sad imam još 250 ima mesta. Dobro. E, ćeš za njih obuku neko da praviš? E, koji ima iskustvo odmah... Odmoram. ...radu, a koji nemaju... A kada spisuješ kod me? Hm? Aj, to ćemo kad stare. Kad nema iskustvo, obuku. To je krašnjac. To su to mašine štepajne. Pa imaju pauzu, a? Pravo na kafu. Da, da. Tokom rada. Dva puta. Dva puta, po 10 minut, 20 minut. Po sat. Dobro. Sredio si ga. Jesi uzimao kredit za ovo da sređuješ ili? Sve tvoj kapital. Sve što snimanje.